Verujte mi, dok sam ga obrađivao, nije mi bilo lako. Pre svega zato što se radi o malom detetu. Jedan mladi par doneo je svoje dete u dom zdravlja u Kaknju i rekli su, naša beba je pala sa ploče, povređena je, pala je dole na beton. Lekari nisu previše obraćali pažnju šta dalje pričaju roditelji. I pored velike borbe lekara, to malo srce u tom malom telu je stalo. I nesrećni dečak koji je imao svega 2 godine i 2 meseca je umro. I šta se dešava? Dragi prijatelji, večeras ću u čudnim pričama obraditi jedan slučaj na vaš zahtev i verujte mi, dok sam ga obrađivao, nije mi bilo lako. Zato što je slučaj pun emocija i pre svega zato što se radi o malom detetu. I trudio sam se, s obzirom na ranije iskustvo, da ovaj slučaj maksimalno razvodnim i da izbacim neke detalje kako mnoge dame ne bi imale ozbiljne probleme i ne bi pile lekove zbog toga. Jer znam kada sam obrađivao slične slučajeve sa decom da je bilo ono, gledala sam prvih 10 minuta, a posle toga sam 2 nedelje pila lekove. I sada sam to nekako sveo na jedan baš minimum opisa, ali je slučaj takav da nisam mogao da ga ne obradim iz razloga jer ovi događaji nikada ne smeju biti zaboravljeni. Kada se desi nekom detetu nešto strašno, mnogi možda taj događaj i zaborave, ali njegovi roditelji nikada. Ali kada se desi slučaj u kome je nastradalo dete, a roditelji su bili frigidni na sve to, onda je to puta 5 neshvatljivo. Ali ja sam pokušao da pronađem razlog zašto pojedine majke dozvoljavaju da njihovi emotivni partneri ubiju njihovu bebu, odnosno dete. Događaj o kome ću večeras pričati desio se 14.11.2014. godine, negde oko 14 časova u okolini Kaknja, Bosna i Hercegovina, tačnije u selu Gornja Slapnica. Jedan mladi par, negde oko 14 časova, doneo je svoje dete u dom zdravlja u Kaknju i rekli su onako, naša beba je bila previše u igri, mi smo nešto radili i pala je sa ploče nove kuće koju radimo u dvorištu. Prvo što je bilo onako nebulozno u tom trenutku, to je da se dete samo popelo na ploču kuće koja se tek gradi i igralo se nekim konjićem. I previše se onako zaigralo i palo je. Dete od 2 godine, kada šeta samo dvorištem i penje se tako po nekim stubama, prosto je neshvatljivo da je dete bez nadzora svojih roditelja ili staratelja. I sada, kada su ti roditelji rekli, naša beba je pala sa ploče, povređena je, pala je dole na beton, lekari nisu previše obraćali pažnju šta dalje pričaju roditelji. Odmah su pokušali da ga vrate u život. Dete je zapravo davalo znake života i bilo je još uvek živo. Međutim, i pored velike borbe lekara, to malo srce u tom malom telu je stalo. I nesrećni dečak koji je imao svega 2 godine i 2 meseca je umro. A taj dečak se zvao Ajnur Smolo, beba koja je rođena 2012. godine. Od majke Neire i od njenog muža iz prvog braka. Taj dečko je rođen u Kaknju, trebao je da bude srećno dete i da bude kao i sva deca đak i tako dalje, međutim imalo je zlu sudbinu da se rodi kod majke koja ga očigledno nije volela. Ja ne znam kada se žene razvode, zašto uopšte ne smognu hrabrosti da kažu istinu socijalnim radnicima i sudu. Ne želimo dete, hoću da budem slobodna, dajte ga u dom. To je po meni korektnije i poštenije nego da uzmu to dete, da se ponovo udaju kao što je uradila Neira. Ona se znači preudala isto za jednog mladog čoveka koji je bio tek razveden i jedva je čekao da se oženi kako bi dokazao svojoj prvoj ženi da on nije neko ko ne može da nađe ženu. I šta se dešava? Neira Smolo se razvodi
posle godinu dana braka od svog prvog supruga. Sud njoj dodeljuje dete i ona sa bebom od godinu dana dolazi u selo Gornja Slapnica i udaje se za Semira Velagića. Mladića koji je sveže razveden čovek, mada je njegova majka govorila kako se on upravo i razveo od svoje supruge zbog Neire. A to nije istina. Semir Velagić se razveo od svoje žene, sa kojom je bio nekoliko godina u braku, zato što prva žena više nije htela da ga trpi, jer je bio nasilan. I on je imao bezbroj prijava od strane komšija zbog nasilja u porodici, da je tukao svoju prvu ženu. Međutim, kada dođe policija, kada privede Semira, šta se dešava? Prva supruga kaže, ne, on me nije tukao. On nije povisio glas na mene. Mi živimo u idealnom braku. Komšije lažu jer nas mrze. I naravno, policija ga pusti. Nema osnovu nikakvu niti da ga zadrži, niti da piše neku krivičnu prijavu protiv njega. Tako da je Semir nekoliko puta bio privođen zbog nasilja u porodici, međutim uvek je bivao oslobođen zato što je njegova prva supruga govorila sve najbolje o njemu. A to što imaš šminku ispod očiju, to nema veze. Bilo kako bilo, on je sa tom ženom imao i 2 ćerke. Najverovatnije da bi imao još dece, da nije ta žena odlučila ipak da se razvede od svog supruga Semira. Pored tog nasilja u porodici, Semir je imao i nekoliko prijava zbog nekih sitnih krađa. Ne nekoliko, nego 4. Međutim, one su se uvek završavale sa nekakvim presudama, uslovna kazna, novčana kazna i tome slično. Nisu to bile neke velike krađe. Da li je krao kokoške ili je krao neke druge stvari, to sada nije ni bitno. Da je nešto bilo jako važno, on bi završio u zatvoru. Inače, Semir Velagić ima 26 godina u tom trenutku kada je upoznao Neiru. Rođen je 1988. godine, a Neira je u tom trenutku stara 22 godine i ima sina od godinu dana. Dolaze na imanje Semirovog oca, koji je preminuo, useljuju se u staru kuću. Semirova tetka po ocu dozvoljava Semiru da bude u toj kući koja je njoj pripala, a na placu koji je bio u vlasništvu Semirovog oca, Semir je odlučio da pravi novu kuću. To je faktički sve u tom nekom većem dvorištu. Semir govori Neiri kako će da napravi veliku kuću, ali mora da uzme kredit od firme za koju je radio. Radio je on u Kaknju u jednoj firmi koja je bila vezana za rudnik Kakanj. I dobija kredit. Od tog kredita počinje da zida kuću i udara prvu ploču. Njih dvoje počinju da žive zajedno na imanju Semirovog oca od januara meseca 2014. godine u Gornjoj Slapnici. Ono što mogu da kažem od tog januara 2014. pa sve nadalje, najverovatnije da i Neira Smolo je prećutno dozvoljavala nasilje koje je vršio Semir nad njom. Jer jednom nasilnik, uvek nasilnik. I mnoge komšije su govorile, eto došla je Neira i trpi Semira, a on je tuče svakog dana. Čak, kažu oni, imamo utisak da je nasilan i prema njenom detetu, odnosno prema malom Ajnuru. I umesto da ga Neira prijavi policiji, šta ona radi? Ide okolo Kaknja, mislim ne ide bilo gde, nego ide od Vračare do Vračare, jer sada će neko reći, pa mislim, nije to Vlaški kraj, pa ostanite malo, pa u svim krajevima Balkana se radi crna magija i bela i crna, tako da nemojmo da smo mi to, sada u ovom kraju se radi, u onom kraju se ne radi. To je kao da pričamo o seksu. Kad pričamo o magiji, koji da pričamo o seksu. To je kao da kažete, aha, tamo u istočnoj Srbiji oni se svi seksaju, a mi u stvari ovamo na zapadu Balkana uopšte i ne znamo šta je seks. Nije tačno. Gde ima ljudi, tu ima i seksa, gde ima seksa, tu ima i ljubavi i svašta nešto, a gde ima ljubavi, tu se radi i ljubavna magija, tu se radi i crna magija i bela magija, da li je vlaška, arapska ili možda keltska, to zavisi sve od vrača koji vam radi magiju. Da nema potražnje, ne bi bilo ni tih žena ili ljudi koji se bave magijom. Evo
Iz ovog slučaja znamo da se u okolini Kaknja radi magija i ona ide, znači, od te Vračare do Vračare i kaže: za ovo što me tuče Semir nije kriv ni on, nisam kriva ni ja, nego je kriva Semirova majka. Ona nam je kod hodže uradila zapis i kod nekih derviša da me on tuče. Eto, i Semir i ja smo pronašli najmanje 100 zapisa. Sada ne znam kako je to uspevala i kako je to polazilo za rukom, ali kaže, pronalazili smo zapise i pored vrata i iza kuće. Bila sam kod žene koja mi je svašta nešto radila i rekla mi je da imam zapisano iza kuće da će se desiti nešto zlo i tu je bačena i krv. I ja sam otišla iza kuće i iskopala sam ni manje ni više nego ovnovu glavu, a tu u blizini je bila i krv. I zamislite, žena koja je u 20. godinama, koja je prelepa, za koju svi očekuju da razmišlja samo, znači, o životu, o ljubavi, o svom detetu, ona sada veruje samo u te nekakve zapise i ni manje ni više, nego je ljubomorna na svoju svekrvu, jer kako kaže, ona ne može da se pomiri, kako kaže u stvari Neira. Svekrva ne može da se pomiri sa tim da je Samir sada sa Neirom, već i dalje pati za bivšom snajom i optužuje Neiru da je Samir zbog nje rasturio brak i zbog nje se sada oženio po drugi put. I sada je na sve moguće načine rešila da ih razdvoji, a glavni način je upravo preko tih zapisa i preko magije. I onda ide od Vračare do Vračare kako bi rasturila sreću za ovo dvoje mladih ljudi. I Neira je baš verovala u tu priču. Bila je ubeđena, čak je to pričala i policajcima. Bilo kako bilo, oni su zidali kuću, maštali su najverovatnije da imaju i svoj porod. Neira je u Ajnuru videla dete koje je njoj najverovatnije neka smetnja za svoju sreću u braku, jer možda je i malog Ajnura počela da krivi za te nesuglasice koje ona ima sa Semirom. Prvo su to bili zapisi i glavna priča svekrva, a sada je kriv i Ajnur. Jer neko će reći, pa to je možda normalno. Šta je tu normalno? Majka, ako je prava majka, ona treba da pogine za svoje dete. Kakav bre novi ljubavnik, muž, švaler bre? Ma prava majka ima da mu presudi, da ne kažem kako. U stvari reći ću kako. Sedne na prvi prevoz i ode u prvu policijsku stanicu i prijavi muža koji je tukao nju, dete od 2 godine i najverovatnije seksualno zlostavljao to dete. A ne da se bavi nekim prećutnim radnjama, jer onda na taj način ne samo da odobrava nasilje nad detetom, nego i učestvuje u istom. I treba da bude suđena isto kao i onaj ko vrši to nasilje nad tim detetom. A u ovom slučaju to je bio Semir Velagić. I on je mesecima malog Ajnura maltretirao, tukao, na sve moguće načine. Nije mu dozvoljavao i da normalno jede. Bio je ljubomoran kada dete počne da jede, on bi znao da ga uhvati za vrat, da mu stisne vrat i da mu onda prstima izvadi hranu iz usta. Jer vama to normalno, ljudi. I to je majka gledala. I ćutala je i odobravala je tu priču. A onda je jednog dana, 4. novembra 2014. godine, izašla napolje kao da radi. A Semir je trebao da presvuče dete i onda je počeo da ga maltretira, da ga tuče. U jednom trenutku kada je dete baš počelo da plače i zacenilo se onako od plača, prosto se izgubilo. Radi se o detetu koji ima samo 2 godine. Upada Neira i kaže: Semire, šta to radiš? I sada Semir se iznervirao što je ušla Neira, hvata malog Ajnura za njegova malena ramenca, podiže ga i sve snage ga udara o zemlju, to jest o beton. I dete je udarilo svojom glavicom i Ajnur se onesvestio. Počela je da mu ide i krv iz nosa i počeo je da se guši, da kašlje. I šta sada rade Semir i majka Neira? Počinju da glume savesne roditelje. Brzo se preslače i dete, iako je ono u nesvesti, sedaju u kola i odlaze u Kakanj u dom zdravlja. Mali je još uvek davao znake života. To je bio 4. novembar. Poslali su odmah dete za bolnicu u Zenicu. Lekari su dali sve od sebe kako bi spasili život malog dečaka.
međutim spasa nije bilo. Nažalost, malo srce je prestalo da kuca. Možda je Ajnur želeo na taj način i da pređe u neki drugi, bolji svet. Možda je hteo da pobegne od svoje majke koja ga nije volela i od očuha koji ga je sigurno mrzeo. Jer ovo što se desilo malom Ajnuru, to se dešavalo u koncentracionim logorima, nekoj drugoj deci, u nekim zlim vremenima. Ovo malo dete je platilo ceh neinteresovanja majke za njega. Majka koja ispravno voli svoje dete, ona nikada ne bi dozvolila da neko povisi ton na njega, a kamoli da ga udari. Oči bi mu iskopala, ma svašta bi mu uradila. Sve vi to dobro znate, drage dame. Međutim, Neira je bila frigidna na tu priču. Ona je kao glumila da je sada potrešena i tako to, međutim, slobodno mogu reći, nije je bilo briga. 7. novembra policija je došla u Gornju Slapnicu i po nalogu tužilaštva iz Kaknja uhapsila je Ajnurovog očuha, odnosno Samira Velagića. Uhapsila je i Ajnurovu majku, zato što je na obdukciji utvrđeno da je ovaj dečak imao preko 20 udaraca pesnicom u glavu. Imao je i unutrašnje krvarenje. Takođe, u prvoj izjavi Neira i Semir su lagali. Rekli su da je dete palo sa ploče kuće dok se igralo. Nije tačno. Utvrđeno je da je mali tučen, da ima bezbroj modrica po telu, da se nad njim neko iživljavao mesecima, a to jeste tako. Utvrđeno je da su najstarije povrede stare meseci po dana, odnosno najstariji podlivi. Ovaj mali dečak je pretrpeo pakao koji je trajao nekoliko meseci. I ja u ovoj emisiji ne želim da govorim detalje kao što sam vam i rekao na početku. Želim samo da kažem da je policiji sve bilo jasno, da je tužilaštvu predala uredne prijave i protiv majke, a i protiv očuha. Tužilaštvo je odlučilo da u pritvoru samo zadrži očuha, odnosno Semira. Određen mu je pritvor do 30 dana, a majku su pustili da bude na slobodi i da se ne brani sa slobode, nego da bude kasnije svedok na sudu. Ona se vratila u kuću užasa, tamo gde je nastradalo njeno dete, tamo je i bila. Kasnije u toj istoj kući je imala i susret sa svojom nesuđenom svekrvom. Optuživala je ona svekrvu da je to ona uradila neke bajalice i zapise. Svekrva je optuživala nju, a između njih, da se ne bi potukle, bila je policija. Zapravo toga dana kada su se sreli, svekrva je došla uz asistenciju policije kako bi pokupila Samirove stvari i kako bi mu iste predala u istražnom zatvoru, koje su mu bile potrebne, tipa donji veš, pribor za higijenu i svašta nešto. I tu su pale teške reči između Neire i njene svekrve. Ova je nju optuživala da je veštica, a svekrva je Neiru optuživala da je ona dno dna od žene i da je najlakšeg morala. Znači, tim rečima ju je prozivala. Takođe je Neiru optuživala da je njen sin u zatvoru zbog nje. Jer kaže, ti si kriva što se moj sin razveo od prve žene, takođe ti si kriva što si dozvoljavala mom sinu da se napija zbog tebe, ti si mu radila raznu magiju, ti si na kraju krajeva i tukla svoje dete jer si ga mrzela, zato što te podsjeća likom i prilikom na tvog bivšeg muža. I imaš utisak kao da sada gajiš svog bivšeg muža od koga si pobegla i koga mrziš. I ja ne bih sada rekao da ima istine u tome, ali moram da kažem da neke žene kada se razvedu mrze svoju decu zato što ih podsjećaju na bivšeg supruga. I poštenije je, dame, da kažete ne treba mi dete. Neka ide u dom, a ne da ga dajete raznoj tamo fukari da se nad njim iživljava i da vi to odobravate. Ne muči on vašeg bivšeg muža, muči vaše dete. Sram vas bilo. I zato ne opravdavam tu priču u nijednom postupku kada se kaže majka je bila nemoćna i gledala je kako sadašnji muž tuče njeno dete. To je sramota, to nije nemoć, to je sramota.
Pa jedna kokoška, obično ona skoči na zmiju, ma kakva zmija, skoči na lisicu. Bori se sa orlovima, ne da svoje pile. Da ne pričam o drugim životinjama. A ovde majka koja je malte ne kamen temeljac svake ljubavi. Osoba čije se ime izgovara sa ljubavlju i sa strahopoštovanjem do kraja života. Osoba za koju nikada ne biste pomislili da će da vas proda na bilo koji način. Ona prećutno dozvoljava da vas muče dok ste dete. To je najveća izdaja u prirodi. I nešto krajnje neprirodno i bolesno. I sud može da oslobodi neku ženu krivične odgovornosti zato što je njen partner ubio njeno dete, a ona je to znala, ali mislim da neki drugi sud, ne prirodni, nego možda Božji sud, nikada takve stvari neće oprostiti. Jer ja sam bezbroj puta rekao u emisijama da postoje, znači, državni sudovi, da postoje crkveni sudovi, verski, i da postoji Božji sud. I sada ja ne znam zaista da li su ljudi koji veruju u Boga većina ili manjina ili veliki broj ili mali broj veruje u neku višu silu, ali mnogi ljudi se izjašnjavaju kao vernici. Pa gospodo, ako ste vernici, ako verujete u Boga, posebno vi, drage dame, morate da verujete i u greh. A najveći greh je izdati svoje dete. To Bog nikada neće oprostiti. Bez obzira koja da je veroispovest. Jer ako izdate dete koje je jagnje Božje, izdali ste i Boga. I služite onda nekim zlim silama, nekim demonima, šeitanima, đavolima ili možda samom satani. To je kao da ste žrtvovali svoju bebu u nekom satanističkom ritualu. A što se tiče očuha koji maltretiraju i tuku svoje pastorke, najverovatnije da se isti poistovećuju sa nekim mačkama iz prirode, recimo sa lavovima, i smatraju da je to nešto sasvim prirodno i normalno. Možda je to normalno i prirodno kod lavova, ali u bilo kojoj ljudskoj zajednici to nije prirodno i takve pojave treba da se najstrožije sankcionišu. I sada da ne ulazim u to da li oni u tom detetu vide objekat za iživljavanje i za, recimo, ispunjavanje nekih svojih suludih želja, ili su i sami bili izloženi nekakvom zlostavljanju u detinjstvu, ili u tom detetu vide neku svoju konkurenciju kod svoje emotivne partnerke, u smislu ona više voli njega umesto mene i onda sada daj da iskalim sav bes nad ovim jadnim malim detetom. Ima do duše i očeva koji tako gledaju, ali po meni to je tek suluda priča i oni su za tešku psihijatriju. U ovom slučaju veštaci su Semira proglasili uračunjivim, rekli su da je bio apsolutno priseban kada je radio to što je radio sa umišljajem malom Ainuru, da je sve radio svesno i da ga niko nije prisiljavao na to, niti mu je davao neke ideje, jer je on normalan čovek. Mislim, normalan po znacima navoda, bar za mene, ali za psihijatre on je, znači, normalan. I šta se dešava? Sud je podigao optužnicu po kojoj je Semir mogao da bude osuđen od 10 do 45 godina zatvora za teško ubistvo. I počelo je suđenje. Na suđenju novi skandal. Njegova nevenčana supruga Neira i dalje drži stranu Semiru. Semir mene nikada nije tukao. Semir nikada nije povisio ton na malog Ainura, nikada ga nije udario. Pazite vi to, molim vas, šta priča jedna majka čije je dete umrlo od posljedica teškog, znači, iživljavanja i teških batina. Semir na sudu, umesto da ćuti barem, on tvrdi nisam ubio ja dete, nisam ga tukao ja, tukla ga je moja nevenčana supruga Neira. I ja sam nevin. Sada, sud je procenio da je on kriv, a da Neira nije kriva. To što je lagala pred sudom, pa ima pravo da laže, u pitanju je njen nevenčani suprug. Ajde i to da uzmemo u obzir. Sve je sud uzeo u obzir, stavio je na tas i to što je Semir imao neke uslovne presude za krađu, svašta nešto su mu stavili tamo, sudili su mu i presudili su ga za ovo strašno krivično delo na 18 godina zatvora. Istu kaznu
Semir izdržava u KPZ-u Zenica. Što se tiče Neire, ona je ostala do daljeg u njegovoj kući. Pretpostavljam da se sad u međuvremenu ponovo preudala za nekog, udala i možda je i rodila, možda je ona sada dobra i savesna majka. To sada ne znam šta se dešava s njom, znam da je Semir i dalje u zatvoru. Da li se on pokajao za ono što je uradio malom Ajnuru, to samo zna on. Ili možda i dalje tvrdi kako je nevin i kako je mali Ajnur pao sa ploče kuće koju je on zidao tom istom malom Ajnuru. I kaže još, meni najviše smeta u zatvoru što je eto sud odobrio da samo jednom u par meseci dolazi moja prava žena, zakonska žena, od koje se on razveo, to je izjavio i sudija, i kaže, pusti, nemoj više da mi pričaš o bivšem braku, o bivšoj ženi i deci, zato što i to što smo ti dozvolili te posete, to je u skladu sa zakonom, jer ti si izdao svoju prvu porodicu i pobegao si od njih. Takođe u zatvoru šta je Semir radio? Smatrao je da će se sud smilovati nad njim i čak je u jednom periodu štrajkovao glađu. Ali je sudija rekao, postoje sada medicinska sredstva, odnosno razne te infuzije, uz pomoć kojih može da se Semir održava u životu i da bude sposoban i za suđenje i za izdržavanje kazne, a na kraju krajeva, ako je rešio da ne jede i da umre, pa neka i crkne. To je njegova odluka. Naravno, kada je Semir shvatio da sud uopšte ne ferma te njegove priče o štrajku glađu, on je odlučio da krene da krka u zatvorskoj kuhinji, sada se tamo nagojio, nabildovao, koliko sam ja upoznat, druži se u tim nekim sekcijama, čak u jednom periodu je radio i u kuhinji, u zatvorskoj kuhinji. Tako da snašao se on, živ je i zdrav i izaći će sa nekih 40 i kusur godina iz zatvora, ima znači decu iz prvog braka, a mali Ajnur je na groblju i ja ne znam da li ga iko uopšte i obilazi i da li uopšte iko i zna više gde je njegov grob. I iz tog razloga sam odlučio da ispričam ovu priču, jer sudbina malog Ajnura Smola ne sme biti zaboravljena, ma koliko da je strašna i surova. Ovaj nesretni dečak je umro i njegov se život ugasio kada je tek trebao da shvati šta je zapravo svet koji ga okružuje. Ono što je najžalosnije, ovo dete nije imalo ni jedan trenutak ljubavi i sreće, jer to mu nije pružila majka, od koje je on to najviše i očekivao. Da li njegov biološki otac ponekada obiđe njegov grob, to je sada neka druga priča, ali ovo je zaista nešto strašno. I apelujem na sve gledaoce ovog kanala da dobro promisle, ako treba da se razvedu, da li su sposobni da prihvate teret i misiju koju treba da izvrše nad svojim detetom, odnosno da ga izvedu u život, ili je možda časnije, kao što sam rekao, da kažu iskreno pred ljudima i suda i socijalne službe da oni nisu u stanju da se brinu o tom detetu i da jednostavno država preuzme svu odgovornost o njemu. To je časnije i poštenije je. Naravno, mali je broj takvih roditelja, ali nažalost ima ih. Ima ih i zbog toga i radimo ove emisije, jer svaki takav nedostatak majčinske ljubavi završi se, nažalost, ovakvom pričom. Srećna su ona deca koja odu u dom za nezbrinutu decu, jer i to je bolje nego da nešto dožive kao što je doživeo mali Ajnur. I da se ovakve stvari ne dešavaju, daj da se dozovemo pameti, jer u protivnom nestaćemo, jer ovo nije samo sramota za jednu porodicu, ovo je sramota za čitav sistem. Jer ovo što se desilo u selu Gornja Slapnica kod Kaknja dešava se u mnogim mestima našeg regiona. I zato stop nasilju nad decom i stop svakoj vrsti nasilja. Znači, zaštitimo one
koji su najslabiji, a to su deca pre svega, stariji ljudi i žene. Stop nasilju i do sledeće čudne priče. Ja vas pozdravljam i očekujem sa nestrpljenjem vaše komentare u vezi ovog slučaja. Voli vas vaš Braca.